Znate one dobre umetnike za koje imate utisak da ih znate, da ih onako znate baš dobro, a onda pitate i vrtite u glavi datume i godine, da li smo mi ikada razgovarali uživo u studiju? Ja sad ne mogu da setim datum, ali ja imam utisak da ja njega toliko dobro znam, a znam da takav utisak imate i vi, Andrej Šepetkovski, mnogo više od glumca, ali recimo da je to prva odrednica. Dobro jutro, hvala što si tu. Hvala, kakva najava. Ali istina. Evo, potrebena se. Da se vidi, ali... Ne vidi se uopšte, dobro, dobro. Kriješ, kao i glumac, svake, kao i glumac. Pa... kao da sam neki glumac. Kao da si glumac, da, da, da. Sad si došao iz Sopota. I yes. Prvo ćemo da krenemo od nečega što nije gluma. Uopšte nije gluma. I tvoj život uopšte nije gluma. Svi su nekako puni tih priča i slikaju se za razne magazine kao ja volim selo, ja volim prirodu, onda se trude da napadniče koliko je moguće god kvadrata negde u najsubljim centru, a ti stvarno odeš u prirodu. Stvarno odem u prirodu, pre tri godine. Kako? Pre korone, pa tako se otvorilo nekako. Mi želili smo mi uvek da bežemo iz betona. Ko mi, porodica? Pa porodica, žena, troje dece i ja. Pa smo gledali nešto prema Vojvodini i stalno. Ovo se nekako čudesno otvorilo i vrlo smo zadovoljni. Sopot. Jeste, Sopot. Da, to je sad postao elitni kraj. To je sada postalo, pa od kad sam ja došao, to je postalo elitni kraj, mislim. Potpuno, da. Znate da je Đoković je kupio tu... Blizu, jel? Blizu i Johnny Depp je kupio pored Đokovića, stvarno. Aha. Tako, ni u Sopotu... Stvarno Johnny Depp kupio? Ni u Sopotu ne mogu da budem najpopularniji glumac, došao mi Johnny Depp. Ali to je kao Hollywood Hills, ovo je Cosme Hills. Cosme Hills. A šta je, šta je bilo ključno da odete tamo? Pa... I zašto te Johnny Depp kopira? Ti stvarno znaš gde je plac Johnny Depp? Pa ne, ne znam gde je tačno, znam da je odmah pored Đoković. Đoković, dobro. Yes. Dakle, zašto? Zašto Sopot? Uh-huh. Najbolji drug mog starijeg sina, najstarijeg deteta, uh-huh. je otišao prvo i onda su deca otišla kao da se druže, da se vi, onda smo mi otišli da vidimo kako to izgleda i vidjeli da je dobro. Šta ste pronašli tamo što niste imali u gradu? Pa mir. Mislim, prvo zdravije. Zdravije je vazduh. Evo čujem Beograd je najzagađeniji jutros. Da, to stalno govore. Nije baš tako. Da. Priroda. Ne znam. Takvi smo da smo uvijek želili da budemo bliže prirodi i da gledamo zelenilo non stop. Mm-hmm. Da... Kako organizujete život? Škole, lekari, nabavke? Pa, ima sve to tamo. Stvarno? Ima časna reč. To je prigradska beogradska opština, jel i to studio B, valjda, znate. Mi to dobro znamo, nego zbog ovih nevernih Toma koji kao misle da nema ni interneta, ni puta, sve funkcioniše. Putevi su najbolji u Srbiji, mislim, uh-huh. Možda preterujem, ali ovaj predsednik opštine stalno pravi neke famozni puteve. Famozni Žika Milosavljević, famozni da, Žika, doživotni predsednik opštine. Znate, kao Sopotski Tito, tako ga zove, 35 i ne znam koliko godina. Ali stvarno nije ni čudo što ga biraju sa tolikim brojem glasova, jer stvarno radi na toj infrastrukturi i dobro je uređeno. I sve je u redu. I je li istina da se nekad desi da na imanju vidiš srnu? Desi se i srne, fazani je ono normalno, ali dođu i srne. Aha. I? Da kažeš, to je to, jel? To sam htio. To je to. Onda, ulovimo nešto za ručak i tako, imamo srneći gulaš i tako. Šalim se, naravno. Ne bi ti jeo srne, valjda. Pa ne bi mogo nikad, uvijek se setim lovca na jelene, uh-huh. onog kraja i ne znam kako neko može da ostreli srnu, to mi nikad nije bilo jasno. Jasno mi je da je pojedem posle, ali da. Da. Ali sam čin. Lova ne dolazi u obzir. Dobro. To je sad zanimljivo. Dakle, ti nisi otišao da praviš fake priču i da se slikaš sa buketom cveća ili negde kod stabla ili da napraviš povremeno neki litar rakije. Jel se peče rakije? Ne, polako. Ne još. Svašta ono još ima da se uradi da bi došli do tog stadijuma da možemo da se bavimo tim stvarima. Mislim, i rakijom i baš to da napravimo i da ga suvi se ono, kućimo. Loading, što bi rekli. Loading. Dobro, dakle, velika zahvalnost što si jutros došao iz Sopota koji je mnogo bliže nego što se misli. Dva su razloga, u stvari ključni prvi razlog je bio da pričamo o filmu Svete Petka Krst u pustinji, može da krene trailer. Taj film je za mesec dana, iako je vrlo specifičan, vrlo hermetičan, vrlo zatvoren, i traži predznanje, i traži angažovanje, i emotivno, i svako drugo, videlo za mesec dana više od 60.000 ljudi. Ja to nisam očekivala.
Uopšte, šta si hteo da kažeš? I više? Evo, osetila si misao da sam hteo nešto da kažem, a nisam. Ovaj, apropo toga da traže neko preznanje. Razgovarao sam sa ljudima koji... Da nisu imali, jel? Nisu, nikako. Ni o Svetoj Petki, niti su nešto bliski, ovaj, niti nešto znaju o istorijatu, o žitijama svetih. I na njih je delovao film. I delovao jako im se dopao. I to je ono što je interesantno. Mislim da je, da bi su hrišćani, muslimani, ateisti, da reaguju na ljubav koja je isijeva sa tog filma. Eto, samo sam tu htjela da te možda... Da. Ne, nisi mi ništa da, potpuno, nego sam ja mislila da kao, ljudi misle da odu i da ne gledaju, kako bih rekla, kao realnu životnu priču, njenu. A jeste realna životna priča. Ona stvarno jeste živjela u pustinji. Jeste. Stvarno jeste postao taj čovjek koji ti igraš koji... Mislim da programu ili je trailer? Ne, mi smo sve vreme u programu, da. Sve vreme u programu. To tako izgleda kod nas, spontano pričamo. Ne, trailer ide, mislim, ali razgovor je normalan. Dobro, da. Pa ne, najbolje sad da mi neko napiše pitanje pa da ja pitam idiota kao... Šta mislite o tome? Kako ste sarađivali sa rediteljem? Bože, kakva glupost. Dakle, šta je, sad kako bih rekla, taj moment realnosti koji mi izgubimo tumačeći žitija, evo danas je Sveti Kirijak otišao, niko koji isto živao u pustinji, kako si ga ti doživao i tu istorijsku odgovornost? Lik koji sam igrao? Pa dobro, on je preteča ili neki predak svih ljudi koji veruju i poštuju svetiteljku, mislim, tako sam to shvatio. Zapravo, pitao sam se zašto je baš njemu data ta čast da nađe mošti Svete Petke. Verovatno zato što je jedan od tih ubogih, ne ubog kao socijalna kategorija, već čovek koji je nišći duhom, to jest smatra da je ništa i niko bez Boga. A obično se kod takvih ljudi i Bog i pojavi. Skroman i smeren. Čistog srca. Da. Šta je čisto srce? Koje srce čisto? Bez obzira na vreme u kojem živimo. Zato što su nju, ono je mnogo stradalo od tih nečistih srca, recimo. Kako se čuva čisto srce? To su kao i glumačka metoda i... Borbom, pa ne, pa borbom sa sobom, pre svega. Dakle, borbom sa svojim strastima, to je o tome da kraju kraju jeste film. To je najvažnija i jedina smislena borba koju čovek ima tokom celog života. Da sačuva svoje srce. Borba sa samim sobom, sa svojim... sa svojim strastima, sa svojim lošim mislima, postupcima ili delima. I to je zaista neophodno, neprekidno obdenje nad tim. To je ono što mislim da je i srž ovog filma i takvi ljudi postaju slobodni i čisti i radosni. Kako je izgledalo raditi na ovom filmu? Ti nisi morao da se izmeštaš nešto, tako je, si išao, nisi u Jordan? Samo je u močvari, da, snimljeno. Bile tu još scena koje su u dužini filma ispale, padanje u močvaru do grla i tako. To se desilo, realno? Pa da, bilo je prilično hladno, još su me prskali nekim, pošto je kiša, dok kopam, iskopavam raku. Prskali su me hladnim tušem, to je sve tako, na filmu. Nadvije jedan ogroman tuš i onda kao pada kiša. Imao sam ispod dva, jedno ronilaško delo, pa su preslačili, nije bilo šanse da se osuši bilo šta, pa drugo ronilaško delo ispod kostima. Cele noći, znači na plus pet, sam bio mokar. Se razvalao nisi? Ne. Ne, hladnoća mi izlazi jedno dva sata u vrućoj kadi posle, ali ni kijevicu nisam dobio. Zaista su se tako mini čuda dešavala dokon celog tog filma, znam pogotovo kod njih koji su otešli u Jordansku pustinju, da su osjećali tu blagodat koji ih je pratila sve vreme, jer zaista ceo ovaj projekat, cele porodice Đurović je nastao iz jedne iskrene i lepe želje i zato je film tako i gledan i zato je i voljen. Da, imam koleginicu koju je gledala dva puta i falio je neki delovi da razume i da protumači bolje. Treći, treći put. Tu je žena u prostoriji dok pričamo. Dakle, nije neka priča koju čula sam od nekoga, ali mi je sad jako interesantno da se paralelno dešava tumačenje na mnogo nivoa, mnogi to razumeju kao prikaz njenog života, mnogi razumeju kao prikaz svog života, u smislu da ta iskušenja koje mi imamo, glad za hranom, glad za, ne znam,
seksom, glad za novcem, glad za razne vrste, za priznanjima, za slavom, za moći, se dešavaju svakome od nas. Kako se boriš sa tim? Da li se boriš? Pa borim se, naravno. Koji je mehanizam? Sam sebi kažeš, lupiš packe i kažeš stani, nemoj. Mislim, kako biti glumac, a ne biti sujetan i željen slave? Pa ko kaže, mislim, ja nisam sujetan i željen slave. Ne vidite. Jesam, pa dobro, verovatno, tu i tamo... Jel se uzbijaš ili puštaš da to odživiš? Pa, trudim se da se možda... Čovjek svaki dan postaje ono što upije u sebe. Trudim se da čitam nešto ili muziku da slušam ili da razgovaram sa ljudima koji će da me oplemene, to jest koji će da me šmire. Jednostavno, a sad sam već možda i istreniran toliko, to sad danas kažem, a sutra mogu da poželim da osvojim svet. Nekako možda imam sad više iskustva da prepoznam neke stvari i besmisao neke stvari i prolaznost neke stvari u svom poslu. Dakle, nekako imao sam želju od malena da radim projekte koji će doneti dobro ljudima i shvatio sam vremenom da što više dajem sebe drugima, partneru, Sanji u ovoj emisiji, mislim bilo kome, da ne razmišljam o sebi, o svojoj lepoti ili pameti, da ostavim što bolji utisak. Pa to je lako pričati kad si lep i pametan. Ja ne razmišljam o to. To je kao ono, novac nije važan. Ali ja sam ipak milion. Ništa, izvinimo. Dakle, da sam tada slobodniji. I da tada čovjek jedno postaje slobodan. Dakle, nije to sad moja neka velika darežljivost i plemenitost, nego sam shvatio da sam tako srećniji. Aha. Ako nisi sebi u prvom planu. Recimo. Da. Dobro. Kako izgledao kreativni proces stvaranja jedne male uloge, a koja se pamti? Nekako, mnogi ljudi što te zapazili, primetili... Prvo što je na kraju, nekako što kaže Milena, kako sam je pitao, ne prva gledala film, ja je pitam, je li ova moja uloga, što je kao to je, kaže, ono, katardična na kraju, kao kaže ona, baš onako... E, baš to? To mi je Milena Predić rekla, koja je zaista fantastična u toj ulozi, Svete Petke. A šta je pitanje bilo, znači? Neću da ti kažem. Ne slušaš me. Tako sam pristupio. Pitanje je bilo da kako si napravio te lik koji je minjon onako mala, ali izuzetno je fajtna uloga. Pa, spremio sam se, to je... Nije to samo kao naučiš tekst na pamet. Pogotovo što da nema teksta. Da, možda neki put i teže da bude, jel? Jednostavno sam imao tu vrstu odgovornosti s obzirom na projekat u kome učestvujem i bila mi je čast uopšte da učestvujem u tome. Mada moram da priznam da sam se malo plašio, ne zbog toga što sam sumnio da će Hadži Aleksandar Đurović da uspe, jer sam već radio sa njim i znao sam da će dobro da napravi, nego što su takve teme jednostavno nezahvalne za ekranizaciju. I onako malo sam sa strepnjom. Jako nezahvalno. Ja sam se isto jako plašila. Ja sam mislila... I toliko sam se... Neće od ovoga biti ništa, da. Toliko sam se obradovao kad sam video što su napravili, tako da... Darovit je, u to nema sumnje. E sad, paralelno se dešava i uspeh potpuno drugačijeg filma, ali lepo, ovo je svet za koji si ti napisao tekst, to što ja nisam ni znala uopšte. Kriva sam, da. Izvini. Razmišljala sam samo o jednom filmu. Šta je? Kakav je tu bio sada? Pa dobro, to sam napisao seriju koja se zove Šetnja sa lavom, a onda je na zahtev produkcije napravljen i film i hvala im na tome što su tražili film jer je jako gledan i opet ostavlja pozitivan utisak na ljude zato što nema kriminala, nema psovki. Ljudi su željni takav nekih pozitivnih poruka i nije to razvevriga. Nije da sad gledamo neku romantičnu bajku i sad tipu ni o čemu ne razmišljamo. Ipak tih tera i malo na razmišljanje. Ali u svakom slučaju je vedar i pozitivan. Onda sam dopisao 20 scena, zato što se Filip Solović reditelj setio, to jest došao na ideju da potpuno odvojimo seriju i film, da bude čak i drugačijeg žanra i drugačijeg naslova, tako da svi oni koji su gledali film preporučujem da obavezno pogledaju i seriju, da pogledaju jedno i drugo, da vide jednu te istu priču ispričanu na dva potpuno različita načina. A gde i kada ide serija? Serija će biti na Superstaru sad u novembru, pa posle... Ali igraš u seriji? Igram, to dosta igram i u filmu. Mislim da sam jedan te tri glavne uloge u seriji. Tako da tu je priča
o lepoti koja može da spasi svet. Eto. Mislim da ono što je zajedničko, iako su potpuno dva različita filma, to je neke pozitivne poruke kojih je čovek željan. Evo, sad sam pričao van kamera što sam doživio, jel, na putu vamo i sad gledam, ako mi... Silidžijsku vožnju, ako mislite da ste samo vi žrtve toga, pošto nam ljudi to svaku dana javljaju, dešava se i drugima. Dobro? Da, na ivici jesu se. Dakle, ako... Ma sad ću tamo... Naći ću ga kad sad. Dakle, ako... Vidite kako smo smireni. Za primjer, prosto za primjer. Šta si me veše pitala? Teo sam da kažem da šta je dobro kad se pojave takvi filmovi, da nekim pozitivnim primjerima možemo bolje da utičemo na opšte stanje, čini mi se, u društvu i kod ljudi. Ako mi sad gledamo sve one negativne stvari, obrazujemo sada svaku od negativnih pojava, treba nam jedno 1000 filmova i ne znam koliko će da deluju. A delovat će samo loše. Počela sam da gledam neku seriju na Netflixu i gledam je kao omađijana već danima, a serija o ubistvima. I uopšte ne znam zašto mi je sve to trebalo da uđem u to i što sam počela i sinoć sam prekinula i rekao sam ovo je dosta, ovo je takva glupost. Mislim, em je loše, em je izmišljeno. Ajde da je loše kao takvo pa da sad da razumem proces neki, ne. Tako da bolje su... Bolje i da se ugledamo na te pozitivne primere i da vidimo te pozitivne primere koji su, kažem, slobodniji i onda čovjek će da kaže i klinici će da kažu pa hoću bre ovakav da budem, vidiš da on slobodan i srećan šta god mu se dešava. Da, recimo. Tu sad posebno razmišljam o jednom filmu koji je skroz, na koji je pravljen i kao imate franšize, domaći je film, pa znam kako su klinci svi u jednom trenutku poželjeli da budu narkodileri i da voze užasno brzo i opasno, ali to je jedan poseban fenomen o kojem ćemo da pričamo tek i pričali smo, osuđujući ga naravno. Dakle, ovo su dva krajnje pozitivna pristupa i Ale lepo ovaj svet za koji Andrej Šepetkovski napisao tekst i Svete petke krst u pustinji, to ne treba da vam objašnjam, uskoro će njen praznik. Nego sad mi je interesantno, to sam rekla kad si ušao, ako si me slušao, izvini. Sad ćemo da vidimo. Kako se pravi karijera, a da se ne bude agresivan u tom procesu? Da li si uvek znao kad si igrao, kako bih rekla, te... uslovno rečeno, manje uloge, diskretnije heroje, da će doći trenutak kada će živeti pored Johnnya Deppa. Kako pitanje? Kad ćeš imati dva najgledanija filma. Pa to samo da te probudim, pošto me ne slušaš. Nije. Da će doći trenutak kada ćeš imati dva najgledanija filma u bioskopu. U bioskopima. Da. A potpuno različno. Pa nije. Tekla je moja karijera svakako bila u onom trenutku početkom 2000-ih imao sam i glavne uloge na filmovima, pa onda u serijama nekim sam bio, sam tumačio neke likove koji su bili najpopularniji u tim serijama, pa onda se desilo 2008. da sam imao 4-5 filma na festivalima, dakle u istoj godini, a onda je bila neka pauza od 10 godina. Znate, svako ima svoj put. Mislim, nisam nešto ni ganjao karijeru, niti sam želeo po svaku cenu kao takvu. Da. Svako ima neki svoj put i odnos prema poslu, uvek tu ima i stradanja i uspona i padova, sam po sebi uspeh, šta znači, mislim, da li je, to je isto veliko pitanje, koje si obrađuje u toj seriji koju sam pisao i u filmu. Tako da, šta je to uspeh? Kako se preživiti 10 godina pauze? To je jako teško. Kad ne daješ od sebe ili si davao u nečem drugom maksimum? Strpljen, spašen. Jednostavno, neki put nije pravo, neki put kažeš da je ovo sve sa smislom i kada kažeš to drugo, onda si miran. Onda si spašen. Pa znaš da to ima neko smisla i da će na neki način, makar nikad ništa više ne bilo u životu. Ako se ne desi ništa po tom pitanju, opet je i to dobro. Tako da, mnogo je bitni taj neki mikrokrug, čini mi se, porodica, prijatelji, nego sav taj... Možda sam ja takav tip, nemam pojma, ne volim ja ne crvene tepihe, ni premijere. Ali se ipak dešavaju. Da. Dobro. I ostaju. Onda treba naći smisla i u tome. Znači, došli neki ljudi da vide te neke druge ljude na tom crvenom tepihu, pa daj da podelimo onda... tu radost, ako možemo. Kad smo se već sreli. Kad smo se već sreli. Dobro, šta se dešava sa pozorištem?
Poslednje što sam igrao u Beogradskom dramskom pozorištu, gde sam zaposlen, to je Zaljubljen je Šekspir. I to je isto jedna vedra komedija, rađena je po licenci, kao, jel, znate što je film Zaljubljen je Šekspir. I publika je voli, tako da, eto, toplo je preporučeno. Dobro. Se već razmišljat sad dok se dešavaju te neke putovanja zbog promocije, mislim na Svetu Petku. Jesi putovao, jesi išao? Išao sam u Kragujevac, ali nisam mogu zbog obaveza da idem na druga mesta. Oni su proputovali Beč i bili su u Novom Sadu, Nišu. Mislim da su bili i po regionu, da, mislim Bosna i Hercegovina, Crna Gora, da. Ali interesantno je recimo u Beču, 4 sale u isto vreme. To su stotine ljudi. Mislim da je bilo možda čak i 2-3 hiljade ljudi koji su gledali film. Srba, naravno. A išli bih u Beč, nego me nisu zvali, možda nisu imali karate. Možda su više malo uloga, ne znam, sad ako Aleksandar gleda. Ako Aleksandar gleda, zna da zove. A išću u Beč sad za koji dan se lepo uveče. Pa eto. Zato nisu zvali, znali su. Znali su nagrad u Beč, nagrad iz Beča. To da ga zovem. Da li je bilo u bilo kom trenutku nastajanja filma očekivanje da će biti toliko popularan? On sad jeste popularan film, priča se o njemu, nema tu sumnje nikakve. Da. Kad sam video, ja sam gledao na novinarskoj projekciji, kad sam video, znao sam da će biti. Znao sam da će biti, jer to ide od usta do usta. Kada pogleda čovjek, on kaže, idi gledaj ovaj film i tako, to je najbolja reklama. I za pozorište i za film. Tako da sam bio ubeđen. Druga stvar, mnogi slave Svetu Petku, znao sam da će svi oni da pohrle, da vide. I eto, da, znao sam da će biti. I očekujem da će biti još gledaniji. Nisi krio nikada, u stvari, da si i tvoje angažovanje na različitim događajima koji su bili verskog karaktera, se dešavalo, i to smo, videli smo te, da si prisutan na takvim dešavanjima. Kako bih rekla, je li to može nekada da bude minus? U svetu koji promoviše poroke, koji promoviše ludost i brzinu, je li može da bude minus? Ako javno kažeš, e ne, to nije moja priča. Ja sam hrišćanin. Misliš izgubit ću neke poslove? Da. Ne bih ni radio u tim poslovima koje je ove druga... Glumac je pametan, ja. Vrlo interesantno. Interesantno pojava. Glumac je vrlo inteligentan, da, i misli ozbiljno. Da. Ne bi prihvatao sve jedno, da. Pa ne bi prihvatao. Sve i da su te hteli. Pa normalno sad. Jesi odbio nekad nešto? Stvarno? Puno toga. Ali, pa ozbiljno, jesu. Što? Misliš, što je to neobično? Pa neobično, zato što kao glumci da čekaju da dobiju posao i ne biraju mnogo i kao sve to. Sve to mora da se prođe i sve to mora da se radi, šta da radimo, opravdavaju svoje likove i svoje angažovanje. Glupo je sad da pričamo o tome, ispredak sad, to je onda sad kao se hvalimo. Obio sam neke stvari i inostranstvo, neke prilike gde su onako, gde smo prikaženi i optuženi za sve ratove od... A i tebi se to desilo, jel? Desilo mi se. Tačno bih mogla desnu ruku u vatru da stavim koji glumci to neće da prihvete. I da, i stavila bih za tebe. I za sve ratove da me jeve to danas da su Srbi krivi. I tako, mislim, ne neke. A i mnogi stvari i ovde sam odbio. Jednostavno, pa dobro, svako radi ono što želi, što voli, što je njegova istina. Mislim, tako da nije... Nisam ja već od tih ljudi koje sam odbio, nego jednostavno samo nisam se osetio tačno da odigram. Opet igrao sam u nekim stvarima koje nisu imale plemenitu poruku. Nisam znao da neće imati takvu poruku. Tako da i tu sam pravio možda neke greške. To je potpuno okej. Pa dobro, jeste. Nema ko ne greši. Da. Tako da... Šta se sad radi? Šta se sad dešava? Koje su neke uloge ili pisanja? Pisanja. Sprema vreme smrti. Da, sprema vreme smrti. Da, učim ulogu pošto se snima serija. Ko si? Kajafa, pukovnik Kajafa, istorijski lik. Uglavnom imam sa Živojinom Mišićem scene, koga tumači Žarko Laušević. I sad se spremamo, imamo probe. Ima Živković, Lauš i ja. To su scene iz domaćih filmova, razne scene. To Telekom
promoviše domaću kinematografiju, nema veze samo s tobom, ali može biti. Okay, a u planu je da jedna serija koju napisao sam 3 epizode i aha, producenti su ubeđeni da ćemo prosi s tom serijom komedije u pitanju. Više volim da igram komedije i da pišem. Aha. Još jedan film, isto ozbiljnija komedija, tako da to je nešto što je u planu, to sam sve napisao, a čekam zeleno svetlo, svi producenti mi obećavaju da će to biti kako treba. Hajde, vidjet ćemo, to se nikad ne zna. Vreme je čudno, sad zbog ovog i rata i svega, svi su malo zakočili. Sunarodnika Putina možda da pitaš šta će da bude od svega, ja sam sigurna da on to bolje zna. Ako si iko pitao za prezime, rusko je poreklo, tako? Jeste, rusko je iz Ukrajine, baš iz Harkova. I dođete u Srbiju. To kakva je to konfuzija? Dede je došlo, posle Oktobarske je došlo. Pan Slovenska, da. Ima tome, ali ja sada ne otvoram. Da li se deda pokaje, o tome živo zanima? 41. Da se pokaje 41. kad su opet došli komunisti. Pa verovatno su mnogi se uhvatili za glavu, jer je dobar deo otišao i u Francusku, a dobar deo u Srbiju. Mogli su lepo u Pariz, London. Da, interesantno da su ga hapsili kao ruskog špijuna 40. neke godine, posle u vreme Infobiroa. Čovjek im pričao, ja sam pobegao od Staljina, što me hapsite, ali ne, to je bilo tada onako... Za svaki slučaj. Za svaki slučaj. Tako da, znate šta, da ne otvaramo sad tu temu koja je... Nećemo uopšte, samo kažem, ako neko treba... Već sam prešao na vi, potrošno. Mogu bih svašta da kažem i da budem cancelovan potpuno. Ne, bolje. Ne, to je okej, sad nećemo uopšte to otvarati. To ćemo, kad prođe rat, da načnemo tu temu, ali čisto da se zna ko odlučuje o budućnosti. Tako mi kažu ljudi koji dolaze sa terena. Jer smo starošno imali kolegu koji je upravo došao iz Ukrajine. Da, i što kaže? Ništa dobro. Mislim, ništa dobro za, kako bih rekla, ovaj naš potrošački sveti mentalitet, u smislu to energije. A to vas u Sopotu ne interese, vi imate drva, imate bunare. Odam do sumu i nasečem drva. Apsolutno, imate domaće životinje, šta god da treba, mi ovde smo pod znakom pitanja. A dobro, dobro, otvoreno su vrata. Hvala mnogo. Hvala. Hvala što si došao, hvala za ovaj divan razgovor i hvala za tu... ulogu sa kojom nekako možemo, makoliko čudno to izgledalo, da se poistovetimo svi. Šta ste vi u vašem životu vredno našli? To je pitanje koje je posle uloge Andreja Šepetkovskog u filmu Svete Petka Krst u pustinji bi valjalo malo da pokrenemo. I koliko ste duboko zakopali i u sebe i u svoju okolinu da izvučete ono što možete. Mislim da smo vam malo dali neke smernice jutros. Hvala ti mnogo.